čuješ zvuk? Da. Dobar je prvi stupanj. Pod opterećenjem je prvi stupanj dobar. Pusti pa kaj ja ti kaže. Pa nek bude prvi stupanj ja, kaj kad je solo, nek vozi ko solo, evo te, jako. Evo, to ti prvi stupanj. Ovo je drugi čas. Pa ne, to će taman ići. A čuješ kako fini zvuk ima kočenja? Da, je. Pa čekaj, nešto mi grije pod gusticom, da nekaj ne gori. Kablo se malo grije, kući.